Danas ljudi moji igramo Garten of Banban 3, ali u Robloxu. Garten of Banban 3 izašao je u Robloxu i danas ćemo vidjeti kako on to izgleda. Imaćemo razne levele pa ćemo pokušati da ih sve pređemo. Ne zaboravi da baciš subscribe, a potom i like ako imaš više od 7 godina. Da vidim koliko godina imaš. Idemo u video. Ovako izgleda početni screen kada uđemo u ovaj obi, ljudi moji. Da vidimo kad kliknemo play šta će se desiti, molim te bo. To je ono bio ono Stinger Flynn, eno ga Stinger Flynn. Ovo je onaj početak gdje se pojavljuje Stinger Flynn i gdje su oni mali nabnabi. Tačno se sećam ovoga Stinky Joel Pet i evo ga i Stinky, čoveče. Već nas tizuju da vidimo i da ubrzamo naš play do tamo gdje treba da idemo. Evo ga i naš drončić. Da li možemo da dođemo do drona? Što se dešava? Ej! Stinger Flynn nas pojeo! O ne, Stinger Flynn nas pojeo! Da li me zezaš sada? Čujem neke zvukove i neke smehotrese pozadini. Ovo su njegovi zubi unutar njegovih ustiju. Brate mili, zašto nas je Stinger Flynn pojeo? Da li moguće? Ovako ne izgleda, brate, Garten of Banban 3, mislim, i dalje ne znamo kako bi izgledao. Jel ti mi to možemo drona da zovemo? Drončino moja, treba mi ovaj X da se upali nešto gore. Okej, imam sad i dron da pozovem gore. Pokušavam da kliknem ovo gore dugme, ali ne može moj dron da ode toliko visoko izgleda. Tako da igramo sa dronom oko mene i ulazimo u neke, brate. Znate šta je ovdje? Ovdje počinje Garten of Banban 3, brate mili, tačno znam gdje je ovo. Ne, pao sam. Kaže, šta god da se desi, ne idi ovdje dole, ljudi moji, a mi samo možemo dole i da idemo. Ide Marfikuloski dole i evo ih nabnabi mali. Otvaraj mi ovo bre, jel čuješ? Moram i sad idem. Ne mogu da verujem. Sjećam se ovog dela, ovo je sam početak Garten of Banban 3. Ali ne znamo da li tako zaista izgleda. Evo ih mali nabnabi, ljudi moji. Krećemo, evo ih ovdje su nas jurili. Okej, ovdje moramo polako da idemo i samo pravo. Brate bili koliko je strašno beži od ovog malog bre, da me ne pipne. Šta se dešava, šta je ovo, ej? On me tera kod nabnaba da idem. Moram da ih preskačem, to je to. Moram polako da se igram. Kakvi su ovi ove šeširići? Ne mogu da verujem da su i stavili šeširiće. Okej, preskači Marfikuloski. Možeš ti ove nabnabe da izbegneš profesionalno, to je to. Samo polako i bez nervoze. I to je to, prošli smo nabnabe. Srećom pa nas ovdje ne napadaju. Šta se desilo? Idemo dalje, ljudi moji. Ovdje moramo preskačemo neke preprekice lagane. Lagano ćemo mi ovo da odradimo. Sada šta nas čeka nemam apsolutno pojma. Ali mi se ovo ne sviđa uopšte. Neće valjda mi izleći. Eno ih nabnabi. Ne, znam ovaj deo, moramo da brzo pređemo jer će krenuti da nam izlaze i onda neće bude dobro. Mi imamo topčinu ovdje i bulet to jest ovaj Đule u zidu. Beži odavde Marfikuloski. I nabnab, vidi koliki je nabnab. Ne, ako pipnemo će da nas proguta i on, brate bili, samo skači ovo, preskači. Definitivno idemo dalje. Da li možemo da prođemo kroz ova vrata? Ne možemo ni da vidim, ne mogu uopšte. Znači trebamo ovamo da idemo, bože me sačuvaj. Ovdje imamo neke laserčine, brate, gde je? Silent Steve nije se još uvek pojavio. Ovo je njegov, evo ga, nacrtanje. Jao, Silent Steve je tu. Zašto sam ga prizvao, bukvalno. Ovo je onaj deo gde su sa paketićima, onim vozovima gde nas uvata onaj šerif Toadster i vata nas sa njim da idemo. Silent Steve, nemoj da me diraš. Kaže 2 minuta do sljedećeg voza. I evo ga sljedeći voz. Jer će sada mi se pojavi možda Silent Steve, ljudi moji. Ajmo da ga prizovemo možda. Ne, samo se ovi paketići i vozovi idu napred, da vidim da li ja mogu da prođem kroz njih. Prošao sam. Gdje idem? Gdje sam otišao? I ovo je secret room, ljudi moji. Gdje sam ja krenuo ovo? Nisam trebao ovdje da idem, definitivno voz će da mi se raspadne. Jo, raspada se voz. Ljudi, ovo nisam očekivao, gdje idem ja? A vratili smo se na početak. Samo nas je vratilo na početak, ljudi. Ne, što smo došli ovdje? Evo ga Silent Steve, ljudi. Što sam se ja zbunio? Ovo nas srećom ne napada, ovdje nisu animirani toliko da može da nas napadne. Pogledajte ga koliki je Silent Steve, ljudi. Samo trebamo da nastavimo dalje, ne zanima me šta je ovdje. Samo krećem napred, izgleda smo trebali onim vozom da idemo. Šta nas dalje očekuje, nemam pojma ni ja. Penjemo se gore. Evo ga ni još neki prijatelj sa nama. Stalno mi se neko u pozadini sme. Spora silena, brate. Ne mogu da verujem, beži odavde dok je vreme i mesta i svega. Odavde moramo pobeći brzo. Brate mili, bežimo za ovim likom i ulazimo u neku prostoriju koja ne znam gdje ja šta predstavlja. Ovo neki kockice, neki kablovi. Nemam pojma ni ja.
ulazimo dalje. Evo ga Banban, vidi ga Banban mali, šta je ovo? Trebamo samo da nastavimo dalje i da se ne zaustavljam ja previše, jer će mi, brate, neće mi biti dobro sigurno. Evo ga i Jumbo Josh, okej. Penjemo se gdje je ovaj brat naš. Ne znam gdje trebamo da idemo. Aha, imamo ovdje putokaz, pa ja ni ne vidim da ovdje treba uopšte da idemo. Polako samo ulazimo u labirint neki. Jao, labirint, nemoj labirint da me spajaš s labirinti, Bože me sačuvaj. Preostaje nam samo da se popnemo gore. Na pola smo ovog obijasa sada. Ko zna šta me još čeka dalje. Brate bili. Trebam samo da skočim izgleda dole, ne mogu da nigdje drugdje idem. Taj ovo, koji je ovaj deo, ja ne mogu da se setim. 2 minuta dok ne dođe sljedeći voz. Ništa, treba da čekamo voz opet, ljudi moji. Idemo na voz, to je to, lagani vozić. Ali ne trebamo gore da idemo. Da se ja gubim bre, Marfikulovski trebaš gore da ideš. Okej, popeo sam se gore i mogu da prođem. To je to, ali šta će se desiti ako odem na voz? Ništa, vidio sam sporu silenu, brate, beži odavde. Beži odavde, idemo u ovaj vent ogroman. Gdje on mene vodi, to mene zanima. Ništa, idemo da vidimo šta je na kraju ovog puta. Padam negdje, pao sam. Da li sam ja uopšte i treba ovdje da dođem? Verovatno ovdje voz dolazi, nisam siguran. Ali hide and seek zona. Trebamo skrivača igrati sada. Kakih skrivača? Nemoj molim te skrivača da igramo sad. Labirint opet. Opet labirint trebam da nađem. Ja sam dobar inače u ovim labirintima, ali ovo mi ne izgleda kao dobro. Gdje ja idem nemam pojma. Vamo ne mogu da prođem, ovdje mogu da prođem. Ništa meni ovdje nije jasno. Jao, gdje sam ja, ljudi moji? Gdje sam? Plašim se. Ja sam se izgubio, ljudi moji. Found you. Oko od cijeline. Krvava je skroz. Da li da uđemo ovamo? Evo je ona. Beži odavde, samo beži. Prošli smo ovaj deo sa labirintom i silenom. Beži, slow silena, brete, nemoj da mi više juriš, please. Samo trebam, evo ga voz. Njima smo isto mogli da dođemo. Igralište, ovoga se sećam, ljudi moji. Peđemo se gore, igralište. Pa ne mogu da se popnem gore. Možda moram sa druge strane, da moram s druge strane. Marfika, nube, 1, moraš samo okolo da ideš. Skači ovdje i idemo dalje. Šta ovdje svega ima, brate mili, ja sam toliko pod utiskom da ne znam gde sam. Prolazim opet kroz ventove i nešto mi postaje ljubičanstveno. Ovo mi se ne sviđa ni malo, ali ajmo da vidimo gde ćemo završiti. Ništa se ne vidi. Stepenice, nikad nije dobar znak kad su rđave stepenice, kad trebaš da gore da se popneš. I srušen voz, to ne znači ništa dobro. Banban Kindergarten 3, evo ga. Uskoro stižemo na neko odredište, ovdje je polomljen voz. Samo trebam da preskočim ove stvari, pošto voz ne može ovdje da prođe. Šiljci. Vidim šef Pikstera tamo, vidi mi i Stinkija. Nemoj da mi kažeš da ću da se susretnem i sa njima, please. Penji se gore, preskači ovo sve, kako znaš i umeš, Marfika. Oni me gledaju, eno ih njihove oči. Oni me gledaju, ljudi moji. Samo moramo brzinski ovo da pređemo. Idemo dalje. I Hunter, ljudi moji, evo ga i Hunter. Moram da bežim odavde brzinski, brate bili, da mi možda ne izleti sigurno odande Hunter. Ili ona njegova djeca. Hunter je onaj ogromni. I njegova djeca. Hop, šta je ovo? Jesmo stigli do kraja. Imamo sve naslikano ovdje. Ovdje imamo i ovog strašnog lika koji se još uvijek nije pojavio. Tu su naravno i Hunter i Nabnab. Ovdje je ostatak familije koji su valjda dobri, ništa ne znam. Kaže mi The Family. Ovamo idemo. Prošli smo i okej, kreće zanimljiviji obi da bude. Kreće nešto da bi se pomeraju ove kocke od ozgore, nemoj da mu udariš. Eto, Marfika priča da ga ne udari i ono ga udari. Moramo brzinski da prođemo. Ne znam koji je ovo deo, iskreno vam kažem. Mi se uopšte ne sviđa. Moramo ovdje ispod da prođemo sa strane. Nemoj sad da mi ubaguješ, ej. Šta su ova vrata? Od ovog čudovišta koje se još nije pojavilo. Nemoj, molim te da mi se pojavljuje čudovište, please. I šef Piksterova vrata. To ne znači nikad dobro. Idemo kod šef Pikstera, beži. Beži šef Pikster. Ne mogu da verujem. Šta je iz šef Pikster Purple? Nije ljubičast, on je roze boje. Ko je napravio ovaj obi? Pa nemoj da me zezaš. Ko je napravio? Đavo nije. Burbo Pinta. Sigurno je Burbo Pinta. To je to. Uspeli smo da prođemo ovaj deo i da pobegnemo od šef Pikstera koji je za malo krenuo da nas juri. Mi pokazuje da trebam da ovdje prođemo. Tako je. Opet ventovi, uski ventovi. To nikad nije dobro. Kako je ovo mesto? Ovo je sa onom statuom od šef Pikstera, da. Sad smo kod njega, ovdje smo trebali da mu čistimo. U Bugartenov Banban trojici smo trebali ovdje da čistimo njegove tanjire, one. Ali ovdje ne čistimo ništa, samo prolazimo. O ne, ljudi moji, Stinky je tu. Evo ga Stinky. I koji od njih je pravi? Pogledajte Stinkija, kako je glupo napravljen. I ubi me Stinky.
Ubi me Stinky slučajno, brate mili, ne mogu da verujem. To je to, evo ih Stinkijevi, ko zna koji od ovih pravi nikad nećemo saznati. Obi completed. I to je to, ljudi moji. Uspešno smo prešli sve ove delove obija. To je to što se tiče ovog obija. Hvala što ste gledali ovaj video, obavezno pogledajte prošli video ako niste, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!